Umivanje. Ono što ljudi koji se odlučuju uopšte na tu vrstu intervencije, prvo treba da razreše sami sa sobom neke stvari i Mhm. da shvate koji im je zaista motiv da tako nešto učine. Mhm. Jer nama se ne operiše mozak, operiše nam Mhm. se želudac. I mozak ostane da radi svoje. Danas imam problem da mi ne govore da sam debela, nego mi govore da lako je tako smršati. Oh, Da, ma to je šališ stvarno, se. ja nemam problem da pričam o tome da sam operisana. Možda bi mi lakše bilo da prodajem priču kako sam držala neku kivi ili kupus dijetu. Ne, molim te, ja ću se primiti. Da. Nemoj, Ali molim te. ne, ja nemam problem da kažem da sam operisana i ne stidim se toga, ne doživljavam to kao neki svoj lični neuspeh. Šta više, doživljam to kao jako veliki uspeh, Mhm. jer je stvarno trebalo imati petlju. Jesam zdravstveni radnik, radila sam kao urgentni tehničar i kao urgentna hirurška sestra Mhm. i poznajem medicinu, ali kao neko ko je medicinar imala sam problem. Da sama sa sobom se razrešim nekog straha koji se u meni ničim izazvan javio. I to čak i ne mogu da kažem, nije bio ni strah od smrti, sad kao ja mogu da umrem. Mislim, hipotetički... A može uvek možda umreš da kreneš po hleb. Hipotetički može sad luster da mi padne na glavu. To je negde meni bilo onako kao, ok, pa ja bih trebalo da imam taj problem. Ja sam debela osoba, kao treba se skinem pred nekim, spoiler mi visi, ovamo slaninica, ovamo čvarak, ovamo gle na šta ličim. I na kraju krajeva se kao zamišljaš sebe, kao treba 140 kila staviti na nekoga, znaš, kao 2 nedelje nakon tečne ishrane dolazi kašasta ishrana. Tu moram da kažem da su one bebi kašice baš bljaka. Odvratne su. To se vraćamo sad na onaj moment, operisan nam je želudac, a ne mozak. Jer ja sada... Znači, vraćamo se da svejedno koliko kilograma imamo, to je svejedno operisali se ili ne, ako mi nismo u glavi rešili da smršamo Tako je. džabe sve. Operacija je sjajna stvar, pogotovo za ljude koji boluju od nekih bolesti kao što sam to bolovala ja. Popnem se na 5. sprat bez lifta, ne umrem. Ne kočim se. Pre 3 nedelje sam istrčala 600 metara. Znači, nakon 22 godine ja sam trčala. Umivanje. Dobar dan, dobri ljudi, dobar dan i dobrodošli ponovo, a sam ovo R nešto zbrzala, dobrodošli ponovo u Promotiv umivanje. Današnja tema je vrlo interesantna, a to je svi imamo problem sa kilogramima. Ko nema? Mislim, ko nema, taj je srećan čovek. I malo ih i mrzim. Međutim, kada ti kilogrami postanu zdravstveni problem, šta se onda dešava? Da li se uopšte odlučujemo na neke radikalne promene? Da li se plašimo tih promena? I kako to izgleda iz ugla jednog pacijenta, mogu da kažem pacijenta? Kao iz ugla jednog pacijenta. Ili iz ugla nekog ko je to prošao, reći nam upravo Jelena. Dobar dan, Jelena. Dobar dan, Duška, hvala ti na pozivu. Jeco, ja sam tebe pozvala, kada smo se upoznali, ti si, po meni si tada imala malo više kilograma, ne znam, znaš, mada ja uopšte nisam subjektivna što se tiče, ja sam subjektivna, kako ste da kažem, ili ja imam problema malo s kilogramima, pa onda ljude uopšte ne ocenjujem, znaš, da li su malo gojazni ili nisu. Međutim, ti si onda meni rekla da si ti upravo izvršila operaciju želuca, da tako kažemo, da se izražavamo narodnim jezikom. Tako je, da, mi smo se upoznale negde, mislim da je prošlo malo više od mesec dana nakon mog operativnog zahvata. Da. Kako si se odlučila? Koja je tvoja priča? Ajde da idemo nekim redom kreniti. Koja je tvoja priča? Kako uopšte, kako je došlo do operacije? Znači sve pre operacije. Pa u suštini kao i za sve u životu i to je bio jedan malo duži proces. I negde ja sam uvek bila neko debelo dete i dan danas mi odzvanjaju neki pogrdni momenti iz osnovne škole i je to nešto što je ispratilo cijelu moju osnovnu školu, u srednjoj školi, pubertet, sport, vamo tamo i izvučem se ja iz te neke priče i sad konačno više nisam neko koga nazivaju debelom devojkom.
I onda mi se desi problem izostanka menstrualnog ciklusa, pa me stave tamo na neke hormonske terapije i ja opet posle 6 mjeseci završim sa nekih 45 kg plus. I tad sam imala 19 godina i od tad je počela u stvari moja borba sa viškom kilograma, jer su oni tada doneli neke poremećaje insulinske rezistencije i tako dalje, a pre nekih 22 godine to i nije tako bilo nešto što je poznato, aktuelno, čime su se na poseban način bavili. I onda sam ja tako trenira i drži dijete, ustani, padni, ustani i tako dalje. I negde u jednom momentu ja sam shvatila da uspevam da održim neku tu težinu koju imam. Međutim, šta se desilo pre godinu dana, ja zaista ne znam i shvatim da sam izgubila tu neku svoju kontrolu koju sam ja imala nad svojom težinom. Počinjem da dobijam na težini bez obzira na treninge, bez obzira na dijete. Shvatim da je ta inzulinska rezistencija se pogoršala i pored toga što sam ja na terapiji. Naravno, vremenom, godinama, samo sam dodavala neke magične tabletice na već ono što pijem i neke sistemske bolesti su se tu ređale. Naravno, način života i moj posao koji poprilično nekad ume da bude izazovan i stresan je verovatno imao neki svoj danak u svemu tome, pa onda ne znam, ciklus koji jedino imam kada pijem neke hormone i sve to zajedno doprinelo je da ja jednog dana stanem na vagu i imam 140 kg. I negde... Pritom ti si visoka koliko? Mislim, to je 167. Da, znači ti si jedna onako srednja visina, jedna prosječna visina za ženu. To je onako kad pogledaš 140 kg na 160, na 170 cm je vrlo, vrlo neobičavajuće. Da, znaš, sad već pričamo o dijagnozi, znaš, sad već kad su ti kilogrami u pitanju. Tako, ono što je mene čuvalo od nekih ozbiljnijih zdravstvenih stanja u stvari jeste ta moja fizička aktivnost i nešto čega ja nisam odustajala, ti neki treninzi i to moje plivanje i to nešto što je to bila moja želja i volja da održavam sebe jer treba nositi tu težinu i imati skočne zglobove i kolena do neke starosti koju sam planirala da dočekam. I onda neko razmišljanje o porodici i desi se da odem tako da se raspitam za vantelesnu oplodnju i lekar mi kaže pa nemam razloga zašto ja tebe ne bi stavio, ali moram da ti kažem da postoji opasnost da ti jednostavno posle toga budeš mnogo bolesnija nego što si sada, a mislim da svaki roditelj treba da bude najzdraviji mogući za svoje dete i da mu traje. Onda dete može da se rodi sa određenim poremećima, onda može da izgubiš dete u 2., 3., 5., 7. mesecu. Ne mogu da ti ono kad ti nabroje sve što može, da. Da, a to je već bio neki period kako ja godinu dana pratim profesora Ilića i njegov rad, ajde da tako kažem. I sad večito je bilo kao hoću, neću i moj brat je u stvari bio taj koji je mene gurkao u tu priču. Ajde i treba i ajde i zašto i šta se sad ti tu nešto femkaš, a meni je to nešto bilo jako radikalno. I onda sam u oktobru 2020. godine njemu rekla, vidi ovako, dajem sebi godinu dana, imam sad 37 godina, dajem sebi godinu dana, ne, 36 sam tad imala, nije bitno. Dajem sebi godinu dana, ako se za godinu dana ništa ne desi, ništa značajno ne promeni u mojoj, ajde da kažem, sistemskoj bolesti ili mom stanju ili kako god, eto ja ću otići na konsultacije kod profesora, obećavam. I to je i bilo negde možda 2 nedelje što je trebalo da mi istekne tih zacrtanih godinu dana. I ja kako sam izašla sa konsultacije, tako sam okrenula taj broj profesora Ilića, zakazala sebi taj neki kontrolni pregled ili te neke konsultacije i nedelju dana kasnije ja sedim kod profesora i postavljam pitanja koja sam spremala vrlo konkretna i jasna. Nije me zanimalo ni kako to izgleda, ni koja je procedura, nego sam imala vrlo jasna pitanja. A šta ako ovo, a šta ako... Konkretno, dešavalo se svašta, mediji su provlačili ružne neke priče, više nego lepe, a lepih je mnogo više. Da, uopšte u svetu, da. Da, ali to ne prodaje novine. Da, jednostavno da. I
jednostavno je to bio moment kada sam ja rešila da se upustim u čitavu tu priču pripreme za operaciju i samu operaciju. Ja ću sad mom monteru da ga zamolim da ubaci one slike što si mi ti poslala koje ja imam, da kažemo pre i posle operacije, koliko god da, zdravstveni radnici smo ja i ti i sada ja sam ti rekla vidjet ćemo da pričamo nekim narodnim jezikom kako bi približili to ljudima što više. Samim tim što sam zdravstveni radnik i ja sam imala predrasude prema tim radikalnim stvarima. Međutim, susretavši vas koji ste to uradili, zaista su to samo neke srećne priče, znaš, i uopšte. I onda dolazimo konačno do toga šta se desilo pre toga, koliko si ti pre toga bila nesigurna. Ja to mogu takođe da pričam, jer ja sada imam višak kilograma, nije toliki višak u pitanju, ali uopšte, znači, ljudi koji su gojazni, šta nam sve prolazi kroz glavu? Da ćemo od sutra na dijetu, to je ono definitivno prvi, pa ako se složi prvi, pa ponedeljak, milina. Od nove godine. Od nove godine sigurno dajem sebi godinu dana. To je razočarenje za razočarenje. Koliko tih niskih udaraca sama od sebe si podnela dok nisi odlučio da eto se operišeš? Pa prvi neki ozbiljan razgovor sama sa sobom imala sam, ne znam, možda nekih 20 godina. I meni je recimo taj prvi moment tih 45 plus bio jako strašan, jer je to kratak vremenski period i mnogo kilograma. I onda je to strašno se odrazilo na neku moju psihu, gde sam ja onako imala moment kad se sredim i izađem u rad, pritom ja pričam da sam tad imala negde oko 97-8 kilograma. Znači nisam čak imala ni tu trocifren taj moment. Taj problematičan, da. Zato što nakon svake neke dijete uvek je tu bilo plus nešto više, ali dobro. I prvi put sa nekih svojih 20 godina nakon te terapije, inače lekar mi je sada onako vrsni stručnjak za lečenje gojaznih, ali to je neka druga priča. Taj ozbiljan razgovor je bio moment kada ja prihvatam da sam prosto drugačija i kada shvatam da svet funkcioniše malo drugačije od ono kako ja to zamišljam. Prosto porodično smo i brat i ja vaspitani tako da ljude gledamo kao ljude, a ne kroz ono versko-nacionalno ili fizički izgled. I uvek su se negovale neke druge vrednosti, a onda se ja odjednom pojavljam u svetu gde me jako čudno gledaju, gde ono kao ja vidi ovu, ja Bože, ja na šta ličiš. Na šta ličiš? Da, kao ja šta si uradila sebi, ti si bahata. Kao da imam neku zaraznu bolest koja će se preneti na nekoga ako sednem pored tog nekoga. I moment, tad sam prvi put recimo i pričala sa psihologom na tu temu. Sjajan, jedan nažalost spokojni moj mentor na fakultetu, Sima Kozić, je bio vrlo otvoren za tu vrstu komunikacije. On me negde usmerio da izlistam šta je ono što ja vidim kao dobro kod sebe i šta je ono što ja vidim kao loše kod sebe. I onda sam ja usmjerila sebe u to da sve te minuse prepravim u pluseve. Kao ok, ajde, da, debela si, radiš na tome, da li će se nešto promeniti ili neće, vidjet ćemo. Ali ok, to je neka konstanta, ne možeš preko noći to da promeniš, ali da li možeš nešto drugo da uradiš. I onda sam ja negde od jedne poprilično nesigurne osobe koja ima zort od javnog nastupa, od izražavanja sopstvenog mišljenja, postala neko ko nema problem da se izbori za sebe i negde ja tu postajem, mislim ja sam bila tad i aktivna u Crvenom krstu, u Subotici, jer Subotica je moj rodni grad. I nisam imala problem ni da gostujem na televiziji, ni da pričam, ni na fakultetu da se izborim za sebe i za svoje mišljenje. I negde je to bio moment gde sam ja rešila da se usavršavam, da učim, da radim na sebi i da postanem najbolja moguća verzija sebe. Tako da kada pričamo o nekoj nesigurnosti, ja sam je prevazišla na taj način. Daleko od toga da tu nije bilo onih momenata da, eto, krivo mi je, jer sam shvatala u nekim situacijama
da lakše do cilja dolaze osobe koje su, nazovimo, prijatnije telesne spoljašnosti. Po Od standardima, mene. ajde tako da kažemo. Da, ono 90, 60, 90 ili šta je već danas standard, nisam sigurna. Čak sam imala situaciju i sa profesorom Ilićem kad sam došla na konsultacije, kao ja, vi ste jako lepa žena, bit ćete samo još lepše. Ja kažem, kao profesor, ja nisam došla ovdje da budem lepa. Ja sam lepa, pa sam lepa. Ali ja Nismo se razumeli. Ja sam došla da budem zdravija. I kao, dobro. Ja rekao, ja samo želim da budem zdravija, ne želim, mlada sam, ne želim da pijem te lekove, ne želim da mi srce strada, ne želim da se razbolim još više, želim da budem zdravija. I tu sam ja postala svesna koliko u stvari smo mi kao društvo opterećeni suštinski neki, ne mogu da kažem nebitnim stvarima, ali nisu to stvari od nekog krucijalnog značaja. Kaže, znate vi koji mali procenat mojih pacijenata u stvari dođe da bude zdraviji? Svi dođu da budu lepši, mršaviji, zgodniji. Dođu da budu prihvaćeni od društva, a suština je treba prihvatimo sami sebe prvo. Možda treba izokrenuti neko razmišljanje. Ti si rođena u Subotici, odrasla tamo, sada si u Novom Sadu. Živiš u Novom Sadu? Da, živim već 10 godina. Da. I ti si stručni saradnik Crvenog krsta godinama. Sada više koliko godina? Ja sam tebe upoznala preko ove ekipe iz Crvenog krsta, vi se svi znate ono 1.000.000 godina. Znaš, to je posebna banda, o tome ćemo u drugoj emisiji. Vrlo rado ću pričati o tome ako bude bilo potrebe. Reci mi, da li je možda sad, to je moj utisak, da uopšte ta ekipa iz Crvenog krsta koja vi ste apsolutno onako, što bi ja rekla, banda, i imate neku svoju priču, imate neku svoju priču i taj vaš hobi, mogu slobodno da nazovem, svi ste volonteri u početku bili, sad neko se zaposlio, neko nije, neko je otišao za Nemačku. Ima nas. I još uvijek plačemo za njima. Reci mi, da li ti je to možda pomoglo? Ta neka sredina gde te oni možda i nisu toliko kao jeca. Ja sam volonter sad ovo zvučat će jako čudno, od 98. Znači, baš dosta godina sam provela kao volonter i od 2012. sam profesionalno zaposlena u Crvenom krstu u Vojvodini. Odnosno 2013. sad će 10 godina. Taj moment mog boravka u organizaciji Crvenog krsta pružio mi je veštine, znanja i negde usmerenje da se ostvarim, da nađem sebe. Mislim da okruženje koje je bilo u Crvenom krstu nije bilo diskriminišuće. Bilo je tu zezanja, bilo je tu pošalica, bilo je tu, znaš, kao sviditi se neki frajer, ali neće te pogledati zato što si kao imaš 20, 30, 40 kila viška. Ali negdje smo naučeni da tolerišemo neke stvari, onda ti sedneš pa popričaš s nekom osobom i onda shvatiš da u stvari taj neko nije to što ti vidiš, nego tu ima mnogo više. I negdje su to neke stvari koje se neguju u organizacijama Crvenog krsta, pre svega to neko drugarstvo i ta neka tolerancija za neke stvari koje možda nisu na prvi pogled nešto što privuče. Čudni ste, ali o tome ćemo drugom prilikom. Sada dolazimo do momenta, ovo će sad zvučati glupo, ali prekomerna telesna težina koja sada već dolazi i seksualnost. Šta se dešava kada se ugojimo? Evo, ja znam po sebi da više nismo, prolazim pored ogledala pa kažem dobar dan. Šta se desilo? Da li pazi, sada imamo hormonski disbalans i imamo hormonske potrebe i dolazimo svi u totalni disbalans. Da li si čula, možda kod profesora ili šta, da li je to razlog da ljudi, mada kada ti kažeš ti si zbog potomstva i krenula u čitavu priču, da li je to možda najveći okidač? Sada razmišljam, znaš, jebote, i to je problem. Znaš, sve je problem. U suštini kada shvatiš da imaš višak kilograma, ja nemam još toliki. Kada imaš višak kilograma, što nemaš ništa da obučeš. Što znaš ovo, što ono. Stalno neki problemi. Stalno se nešto svađaš sam sa sobom i onda na kraju dođe i to.
koliko je to, da li si to primetila, sada izvini ako ti je neugodno pitanje, Ne, pa što uvijam pitanje kao odgovori, ne mogu više. Dobro je. Pa ne, u principu ja sam ti rekla, tu sam da otvoreno pričamo, šta god ti padne na pamet, slobodno me pitaj. A što se prvo za ovo za garderobu, veruj mi, ni sad nemam šta da obučem, tako da to nije problem samo debelih ljudi. I ja se unapred izvinjavam što govorim debeli, a ne gojazni, pošto gojazni meni je toliko odvratna reč da ja... to je već ono koji imaju psihički poremećaj. Da mi je jako teško da je prevalim preko usta, iako je to politički korektno reći da je neko gojazan. Ja sebe od uvek nazivam debelom osobom i debelom ženom i evo molim sve koji će gledati ovo da mi na tome ne zamere. A kada je seksualnost u pitanju, negde u svom okruženju imam jako mnogo različitih prijatelja, poznanika sa različitim što seksualnim opredeljenjima, što fizičkim izgledom. I negde, naravno, tu širinu imam i kroz Crveni krst, pa dolazim sa velikim brojem ljudi u kontakt. Ali negde sam shvatila da sam moment seksualnosti ne zavisi uvek i nužno samo od fizičkog izgleda. Ima mnogo... Ja ne znam, pošto do pre par meseci rukovodila sam službama spašavanja na vodi. To su sve mladi ljudi izvajani, ono što kaže polugrčki bog, Apolon šeta pored tebe, da ti ostaneš profesionalan i ne obazireš se na to, ali kada steknu neko poverenje u tebe i kada požele sa tobom da se konsultuju nekim stvarima, određeni broj tih mladih ljudi, iako fizički oni nemaju apsolutno nikakav problem, imaju poremećen odnos prema seksualnosti i ostvarivanju kontakta sa ljudima, doživljavajući sebe kao nedovoljno dobre. To je negde meni bilo onako kao, ok, pa ja bih trebalo da imam taj problem, ja sam debela osoba, kao treba se skinem pred nekim, spoiler mi visi, ovamo slaninica, ovamo čvarak, ovamo gle na šta ličim. I na kraju krajeva se kao zamišljaš sebe, kao treba 140 kila staviti na nekoga, znaš, kao... Prijatelji, ozbiljan trening ti treba. Da, ja sam se šalila, imam ovdje u stanu gdje živim traku za trčanje u spavaćoj sobi i sad kao prijateljica mi je bila kao šta će ti ovo, kao ti trčiš. Mislim sada i trčim, ali tada mi je bilo ono kao ne, ja ponekad šetam, to kad dođe neki frajer prvo pustim da trči pola sata, pa ako ostane živ i ne zadiše se, onda možemo da pričamo dalje. Naravno, šalim se, ali ja negde kada to nije loša ideja. Da. Testiramo prvo izdržljivost. Da. Kada pričam otvoreno sa ljudima o tome, ja stvarno ne mogu kažem da nisam imala problema sa tim, ali negde ja sam prvu ozbiljnu vezu i sa 19 godina ostvarila i sa tim čovekom sam bila jako dugo u vezi i posle u braku i negde stvarno s te strane nisam imala taj neki moment da imam to neko odbijanje u tom smislu. Ali kada pričam recimo o nekom periodu srednje škole, gde sam ja imala možda 10 kilograma viška, sa mnogo većim izazovima sam se tada susretala, jer bilo kao, gle, ona debela. Mislim, i sad kad se vratim na taj moment, kao i u srednjoj školi, nekom sam sa, 75 kila bila debela, a sa, 120 sam nekom bila poželjna. I uopšte mi nije bilo jasno o čemu se tu radi. I sad kako sam u procesu gubitka težine i čitavom ovom ludilu ponovnog upoznavanja same sebe, gde naravno posećujem i psihologa, ali ne želim sebe da izgubim. Želim da izgubim kilograme, ali ne i sebe. I nije me sramota da kažem da idem na psihoterapiju. Negde shvata, da, pošto kod nas je to jako veliki tabu. Ako kažeš da ideš na psihoterapiju, ti si lud. Ne prave ljudi razliku između psihijatra i psihoterapeuta, ali to je opet neka druga priča. Negde sam shvatila da u stvari kod debelih ljudi najveći problem pravi sama ta naša misao o nama samima. Znači nije to sad nešto što, ajde da tako kažem, može da napravi veliki problem u smislu seksa sa nekim.
Mi sami sebi napravimo problem. Ja ne znam, vidjet će mi strije, vidjet će mi ovo, vidjet će mi ono, da li sam dovoljno dobro utegnuta, ja ne mogu da se skinem, šta će misliti, ja od dlake, mislim, to su takve gluposti i to sad shvatam. Znači, moj mozak sa nekih 27, 8, 30 to nije moglo da shvati, ali sad shvatam i negde potpuno razumem da nisam imala problem sa tim jer ja sebe nisam gledala kroz tu prizmu ja sam nešto nenormalna. Ja sam normalna, ali eto imam neki problem i svako ima neki problem i oto da je čak i ta neka moja ideja koju nikako da počnem da realizujem, da napišem knjigu Život debele žene. To čekam, znaš, to čekam da to izdamo u promotivu. Ja sam to sve rešila, samo čekam da mi ona kaže rukopis je gotov. Sjajno. Evo sad kad si mi rekla da mi je sve rešeno, možda se konačno i naklonim da spustim. Znaš zašto? Čekala sam, rekao, ajde u procesu si, znaš, sad rekao, verovatno što ti kažeš, trebaš da izgubiš kilograme, ne sebe, pa rekao, ajde kad se propratiš ti ćeš to već javiti. Došli smo do dve vrlo bitne stvari, a to je bez obzira da li žena ima 140 kilograma ili ima sada, koliko sada imaš, 70 kilograma? Oko 70, ne znam, ne merim se. Znači ja ne mogu više, znači ne mogu se kaže, kad mi sad malo pre rekla, kažem, jao, baš ti super, rekao, koliko imaš kilograma, ne merim se, kaže više, rekao, jao, znaš koja milina. Znači, žena koliko god da ima kilograma nema šta da obuče. Tako je. I koliko god da si zgodan, imaš problem sa samopouzdanjem i sa seksualnošću, ako imaš problem. Tako. To su dve nevjerovatne stvari koje si mi sad rekla. Znaš, generalno negde, da, susrećemo ljude koji što ti gaš super izgledaju, imaju manjak samopouzdanja, ali ove dve stvari su... Čak ne bi verovala koliko. Znači, prijatelj jedan koji je stvarno izvajan i nije glup i sposoban je i možeš sa njim da komuniciraš. Pa slušaj mi, nema šta da izgubimo. Ali, znaš, dobro da ne kažem, imala sam ja i onih momenata da mi priđu kao, rekao šta si ti za meni prišla zato što sam debela, pa kao, šta misliš, očajno sam, pa nisam toliko, brate. Tako da bilo je raznih situacija u mom životu. Drago mi što smo pričali o ovome, zato što je to onako tema koja negde provlači se. Pa niko neće da priča o tome otvoreno. Pa da, ne znam šta je problem, ali ajde. Znači ti dolaziš u kliniku, ja ću ponovo mog Miloša, imam najboljeg montera na svetu. To je jedan sjajan mladi čovek, posle ću ti proslediti i on, mučenik, ja šta god kažem, on radi, ja mislim da mu idem na živce, ali to nema veze. Miloše, hvala ti. Sada idu slike. Znači, tvoje slike pre i posle govore u suštini kao da pričamo sada o tvojoj mami i o tebi u ovom momentu ili o tvojoj baki i o tebi. Sada, bez obzira što ti stvarno imaš izuzetno lepo lice i to sad ti ne laskam. Hvala što misliš da nemam 38 godina. Pa sada ne, znaš, sada stvarno ne. I velike su to razlike. Pazi, to su stvarno velike razlike i to su stvarno neke stvari koje nisu, znaš, prosto da ne poveruješ za kratko vreme. Interesuje me taj moment... nema još ni godinu dana. Da, interesuje me taj moment kada si ti došla tamo, porazgovarala, objasnila čoveku da si ti lepa žena, zovizo. Da. I taj moment do same operacije, da li prolaziš kroz neki strah, kako se psihički pripremaš? Pazi, sada pričamo koliko god je to mali rez, koliko god ja kao sestra znam šta se dešava u sali, ali zanima me kako se priprema, ipak kad si ti u pitanju, znaš da ti kažem nešto, ja ne volim kod zubara kad idem, iako znam da je to samo neka glupa anestezija i da te ništa ne boli, je li tako? Kako se pripremi čovjek na to? Pa prvo mora spreman uopšte da ode na konsultacije. Mora nekako, ne mogu da kažem da napravi hiruški rez u svojoj glavi jer ne bavimo se lobotomijom i na taj način pripremom sebe. Ali odluka mora stvarno da postoji. I nedavno, kad idemo u tom nekom smislu odluka, nedavno ima jedna onako šaljiva anegdota. Jedan kolega me je pitao onako vrlo... bojažljivo, kao za čim najviše žališ? Aha, sada. Da, i sad možda nije primereno ovo što ću ja reći, ja se ovako uhvatim i kažem za svojim velikim grudima.
A on onako šokiran i sablažnjen. Nije očekivao A čovjek. ja sam mislio na hranu. A, Ja da. rekao, druže, ja da sam želela da patim i žalim za nečim, a da je vezano za hranu, ja se ne bih operisala. Mhm. Ono što ljudi koji se odlučuju uopšte na tu vrstu intervencije, prvo treba da razreše sami sa sobom neke stvari i Mhm. da shvate koji im je zaista motiv da tako nešto učine. Mhm. Jer nama se ne operiše mozak, operiše Mhm. nam se želudac. I mozak ostane da radi svoje. Danas imam problem da mi ne govore da sam debela, nego mi govore da lako je tako smršati. Oh, Da, ma postoji šališ se. stvarno, ja nemam problem da pričam o tome da sam operisana. Možda bi mi lakše bilo da prodajem priču kako sam držala neku kivi ili kupus dijetu. Ne, molim te, ja ću se primiti. Da. Nemoj, Ali molim te. ne, ja nemam problem da kažem da sam operisana i ne stidim se toga, ne doživljavam to kao neki svoj lični neuspeh. Šta više, doživljam to kao jako veliki uspeh, Mhm. jer je stvarno trebalo imati petlju. Jesam zdravstveni radnik, radila sam kao urgentni tehničar i kao urgentna hirurška sestra Mhm. i poznajem medicinu, ali kao neko ko je medicinar imala sam problem. Da sama sa sobom se razrešim nekog straha koji se u meni ničim izazvan javio. I to čak i ne mogu da kažem, nije bio ni strah od smrti, sad kao ja mogu da umrem. Mislim, hipotetički... A možeš uvek možda umreš da kreneš po hleb. Hipotetički može sad luster da mi padne na glavu i da u toku ovog snimanja da stradam. Jel ti luster Svarovski bar? Nije. A, ništa. Kao misliš da bogato umrem? S druge strane, najveći problem sam imala kada sam ležala u bolnici. Da, bolnice su onako jako čudna mesta koja jako dobro... Hoćemo reći da je si operisana, kako je ta procedura kako je išla. Naravno. Bolnice su meni jako čudna mesta da ako provedeš dovoljno dugo izaći ćeš bolesniji, a ne zdraviji. I imala sam jako čudno okruženje noć pred operaciju, deleći sobu sa zaista bolesnim ljudima, a uslovno rečeno ja sam zdrava. Kao, od kog raka ti boluješ? Prvo pitanje kad sam ušla u sobu. Rekao, od gluposti. I onda je tu nekako, dobro, šta i sad ja naravno sve to na šegu, šalu, zabavu. Međutim, uveče kad su se pogasila svetla i sad kao, ok, sad, da li ja zaista to želim? Sad opšta anestezija, wow. Ovim ljudima treba nešto, a tebi nije ništa, to? Da. Kao, osjećam se jadno zato što ja sam došla da mi odseku želudac, a oni su ono kao tu zato što im je stvarno nešto ozbiljno. Međutim, onda negdje tako ubedim sebe da sam ja tu zbog ozbiljne stvari, jer može isto to da mi se desi za godinu, dve, ako ne rešim problem koji imam sad i odmah. Moment koji je meni bio izazov jeste što je meni profesor rekao da pre operacije bi bilo dobro ako mogu da skinem 10 kilograma. I dobila sam neku suludu dijetu koja je podrazumevala neke nenormalno male količine hrane i otprilike kao za 2 nedelje izgubiš, ne znam, volju za životom. I izgubiš i kilograma. To ti sve jedno posle, znači koliko imaš kilograma posle tih dijeta. Ja sam imala taj peh da su mi termin operacije stalno pomerali. Ja sam mjesec dana otprilike pomerala taj termin. I onda već ono kao posle 3. nedelje bilo mi je, ok, ako me ne zovu da se operišem sledeće nedelje, ja idem tamo nekog da ubijem. I ostaće doživotno na ovoj dijeti, neće jesti ništa i dalje. Znaš, ono kao ne vredi, znaš. Međutim, naravno, to je sve neka procedura koju jednostavno komisija odlučuje, pozivaju, ne znam, oni zasedaju sredom, četvrtkom se poziva pacijent, ponedeljak je ulazak u bolnicu. Ovo se pričamo za Kamenicu. Za Kamenicu, aha, dobro. Ja sam u Sremskoj Kamenici operisana. Rekli su mi trebala si možda ovamo ili onamo. Kada pričamo o tome trebao si možda ovamo ili onamo, moj stav je da svaki čovjek treba da bira za sebe. Ja sam želela da mi hirurg bude blizu. Prosto, što kaže, nikad se ne zna, pa rizikovati da putujem tamo negdje da bi uradila zahvat,
ok, ja ću tu, želim da mi hirurg bude blizu. Naravno, naravno. To je stvar ličnog. Ja znam često, recimo, mi kad jednostavno ljudi veruju lekaru, znaš, i to je to. I desi se čuda, znači, a ne sad ove stvari koje su tehničke. Znaš, pa možda se desi nešto da stvarno ti zatreba čovjek ponovo. Mislim, bio je tu još jedan moment, potpisuje se neki ugovor i jedna stavka kaže da sam upoznata da će lekar koji je izvršio zahvat brinuti o meni do kraja svog radnog veka. I meni kao medicinaru je to bilo onako kao, šta? I kao pet puta sam čitala tu rečenicu i bilo je ok kod njega. Ali dobro. Da. I ono što je meni bilo izuzetno jeste što su svi ljudi tamo od osoblja bili izuzetno, što je onako, ajde kao, baš pogotovo kaže za Srbiju, da imaš prijatno iskustvo s medicinarima, pritom niko nije znao da sam ja koleginica, niko nije znao ni gde radim, ni čime se bavim, ja sam njima bila običan tamo neki smrtnik, isti kao svi drugi. I bili su jako fini prema meni, jako ljubazni i čak je bilo ono kao, evo možda treba nešto za smirenje, rekao ne treba, hvala, smirit ću se sama, disaću, Buda na vrhu planine. To. Da, čak sam ponela ali ja sam dole, me mrzi da se penjem. Da, kao poneću neku knjigu, međutim ništa od tog čitanja nije bilo. Čak je bilo ono kao napisat ću neke oproštene poruke za svaki slučaj, međutim zahvalit ću se svima i tako dalje. Da, kao ono, hvala na strpljenju što ste me trpeli sve ove godine. Ali niste ni vi bili neki. To se nije desilo. Ja sam negdje imala već isprogramirano šta ja radim 7 dana posle operacije. Dobro. Da. Ja sam rešila u svojoj glavi da ja moram da imam isplaniranu budućnost. Da mene ne zanima ni kako će taj proces da prođe, ni šta će tu da se desi. Ne, ja moram da imam plan. I to je bio moment, ja sam tu negde i... Da se ne lažemo, posle tog plana smo se mi i upoznali. Ti si došla u Minhen. Jeste, ja sam odmah tu negde, tu sam ja negde i kupila tu kartu avionsku za dolazak u Minhen. Kao iz bolnice. To je isto bio deo plana. Mislim, ili tu negde blizu je bilo, sad se više tačno i ne sjećam. Ali ono što je mene čekalo nakon operacije, ja sam se operisala 24. novembra, a da li beše 10. decembra ili tako nešto, je bila promocija moje zbirke poezije. Morali smo stanemo čisto da ja nešto pokažem. A to je moj vetar banatski. Jel si to si organizovala? To sam organizovala, da. Da. I daj priče mi o tome. Priče mi o promociji. Sada da preskačemo malo sa operacionog stola na binu. Znači ti se odlučila da imaš promociju knjige, pa šta te briga? Sve sa operacionog stola direktno tamo. Da. Čak me onaj šef pitao, pošto sam ja tipa 10 dana posle operacije zakazala neki seminar i mene, kao ste vi sigurni? Rekao, ja 100%. Pa kao, kako ćete? Pa rekao, po lepo. Tako da sam ja suštinski imala samo 5 radnih dana oporavka kod kuće i 7 dana nakon operacije kontrolu i nakon toga sam se ja vratila na posao. Bravo. Bravo, nakon toga si došla u Minhen i upoznali smo se. Da, negdje tamo oko Božića. Zanima me, znači sada pričamo, to je bio novembar, mi smo se oko Božića, baš oko Božića smo se upoznali. Na Božić smo se mi upoznali. Da, sjajno. Reci mi, ishrana posle, nega tebe posle, šta ti je bilo najčudnije? Kako ti, znaš, da li si drugi čovjek, stvarno, šta se desi, postoperativno? Pa, možda je to jedan onako koristan detalj. Naučila sam da osoba kada ide u opštu anesteziju, probudi se na potpuno identičan način kako je i zaspala. A ja sam zaspala sa osmehom na licu, slušajući radio u sali i Dženana Lončarevića sa pesmom Laku noć. I u momentu mi je bilo ono kao, da li je ovo realno? Da li je ovo neka skrivena kamera? Vi to meni namerno. Da. I sjećam se, pošto već su oni krenuli da me pripremaju i bacaju u duboki san. I sjećam se da sam ja počela da pevam i da je sestra prokomentarisala kao eto mi tu baš imamo i super muziku.
Sljedeća stvar koje se sjećam jeste da mene, ne mogu kažem nasilno, ali njih nekoliko pokušava da prebaci sa nečega u krevet u šok sobi i da ja dolazim sebi, pošto nisam imala cvike, malo sam bila i ćorava i onako još drogirana od te anestezije, moćan osjećaj, neverovatno. Sve ti se jedu. Ona nije reklama za anesteziju, ali... I sećam se samo da sam odreagovala kao fazonu, dobro jutro, polako, ja ću vam pomoći. Hoćete kapu? I stvarno sam pomogla kolegama da me prebace s jednog mesta na drugo. I čak je jedna sestra bila kao, šta je razlačite, devojka rekla će pomoći, pustite da nam pomogne. I onda je bilo, ajde Mila ovde, ajde Mila onde. I tako se Mila prebacila. I tu sam shvatila, sam totalno poremećena i da mozak medicinara nikad neće umreti u meni. Negde u gluvo doba noći lekar se nervira kao treba da napiše izveštaj. I ja pitam, mogu ja da vam pomognem? I onako kao molim, pa rekao, imam srednju medicinsku, a i pišem neku poeziju, pa se možda malo i razumem u književnost. A pritom ja hvatam sebe kako znam zdravstveno stanje i trenutno stanje svih pacijenata koji sa mnom leže u šok sobi. Jesi predala smenu? Ja sam zatekla sebe da sam predavala smenu. Ništa me ne pitaj. Užas. No, to sad nije tema. Da. Kao medicinska sestra i njene bolesti. Mislimo na te neke druge bolesti. Mentalne poremećaje. Ali u suštini je jako važno biti pozitivno orijentisan prema svemu tome i eto ja stvarno iz ličnog iskustva mogu da kažem da taj neki pozitivan moment koji je mene ununao u taj dubok san, tako me je i probudio i najveći izazov u stvari kada su me izbacili iz šok sobe kao svesno i orijentisano na sve 4 strane, jeste moment kada dolazim u sobu i na mene su nakačene neke kese i u stvari dren je to bio. Ali najjači moment je bio, sad kao još uvek sam u šok sobi i imam problem da dišem. Ne mogu da udahnem punim plućima. I opet taj mentalni poremećaj zdravstvenog radnika, samo čkilim na jedno oko i ovako gledam kao, nije mi modar grudni koš, nisu me reanimirali. To, da. U stvari je to nešto što eto može svakom da se desi. Tako da je najpametnije da operišete želudac ako niste medicinski radnik. Da, to je onako. Kao savjet broj 1. Najbezbednije. I ti drenovi su u stvari bili neki moj problem. Što se tiče samih hrana, pošto je laparoskopski rađena operacija, nije ono kao... Da se razumemo, laparoskopski, znači tu se uvedu ovako cevi, jedne male cevi i onda se kroz te cevi to sve radi. Tako što ljudi mešaju laparoskopski i laserski. Ne, nije laserski, ne. Nego laparoskopski, znači sa tim cevčicama. Nema ništa očima. Ne. Nismo još došli do toga. Da, u suštini ja imam trenutno na sebi 3 mala reza koja su prilike centimetar i skoro da se ožiljci više ni ne vide. Znači, eto, baš nije kao nekad da raspore nekoga odavde do ovde. Da. Znači, vrlo onako jedna diskretno. I sam oporavak je bio brz. Imala sam taj problem možda prva 2-3 dana, da kad legnem pa me zateže, pa moraš položaj, pa si naduven jer se naduva stomak da bi lakše hirurg mogao da priđe želucu. Od same operacije, da. Od same operacije, da. To su neki ti postoperativni momenti i imali smo jedan mali peh sa mojim venama, pošto sam ja pristalica da mladi ljudi treba da vežbaju. Onda se na meni jedan anesteziolog malo vežbao, pa smo imali pucanje nekih vena koje su se malo upalile i oto da sam imala tu neku temperaturu. 37 sa 1, 37 sa 2. Ona glupa temperatura. Da, ali naravno reakcijom, ja sam to sve svaki dan slala izveštaj sestri koja je bila zadužena za mene, dobijala sam adekvatnu povratnu informaciju i negde nisam imala nikakvih drugačijih problema. Ishrana posle operacije onako je vrlo zanimljiva stvar. 2 nedelje se pije samo tečnost. Procećena supa, jogurt, hladna Neskafa, kao mleko bez laktoze, međutim ja sam, nadam se da moj lekar ovo neće slušati, pila normalno mleko, bez problema. I voda. Voda, čiji sam ja ljubitelj i pila sam pre operacije 3, 4 do 5, kako kad litara dnevno.
mi je postala moj najveći neprijatelj. Mhm. Nisam jednostavno, ok, supa, ok, kafa, jogurt, sve je moglo, voda nikako. Mhm. Međutim, vremenom sam se naučila da ponovo pijem i vodu. Nakon 2 nedelje samo tečne ishrane, pritom nisam padala u nesvest, nije mi bilo loše, osim jedan dan kada sam zvala koleginicu, odnosno bila je tu jedna devojka, moja dobra prijateljica, koja je i medicinska sestra po struci, jer nisam htjela nikog da opterećujem, pa ni mamu. Budi tu, pravi mi društvo. Eto. Međutim, suština je i velika istina da sam sve mogla sama i da mi nije trebao niko. Ni da me previja, ni da me prepovija, ništa. Bila sam pokretna i to je bilo to. Jedan dan sam sama kriva što mi je pozlilo i završilo se tako što mi je ona nakačila infuziju i ja sam malo popila vodice kroz venu i taj problem se rešio. Prve 2 nedelje, s obzirom da praktično kao novorođenče. Oni koji imaju ili su imali bebu znaju. Navikavaš se da ponovo sad uzimaš tu kao neku hranu i ide vremenski. Na svakih sat vremena popićeš toliko vode, toliko ovoga, toliko onoga i jedan dan sam se ja zablesala praveći neke dekoracije pred Novu godinu. Ne znam šta mi je bilo. I 4 sata ne popijem vodu. Aha. I to znači da ja sad upadam u ozbiljan problem, jer nemam dovoljno vremena da nadoknadim količinu tečnosti koju bi trebalo da unesem u toku dana. I skontala sam u čemu je problem, kad je ustanem pa mi se malo nešto soba okreće. I onda je bilo kao sam ja pila vode danas. I shvatim da sam u problemu, da ne mogu sad, da nema više onog momenta sad ja uzmem pa eksiram čašu vode. To ne postoji. Da. I shvatila sam da neću postići to što mi je potrebno da bih nadoknadila tu tečnost i tad sam imala situaciju sa infuzijom. Od kad sam operisana za godinu dana, to se desilo 2 puta. I to se desilo baš u tom nekom periodu prva 3 meseca kad sam se prilagođavala na sve to. I mojom glupošću, znači nije zato što mi je stvarno nešto bilo, nego sam ja moram da napomenem da si ti vrlo disciplinovana, znači ti si vrlo uzela to i radila onako kako su ti ljudi rekli, to je jako važno, znaš, to je najvažnije, da tako kažem. Pa najvažnije je poštovati te neke smjernice, jer oni nisu tu zabadava. Nije to neko smislio, eto, zato što mu je bilo dosadno, nego jednostavno to neka stvar koju je važno ispoštovati. Važno je ismršati pre operacije iz prostog razloga što je to moment kada se jetra smanjuje mast oko jetre, pa je vidljivost bolja, pa je manja mogućnost da se pogreši. I manja mogućnost je da se nešto ružno dogodi, ajde tako kažemo. A postoperativno taj moment je upravo da bi se izbjegli te neke situacije. I 2 nedelje nakon tečne ishrane dolazi kašasta ishrana. Tu moram da kažem da su one bebi kašice baš bljavka. Odvratne su. Mi smo trenutno u fazi bebi kašice. Ja se divim bebama koje to mogu da jedu, ja nisam mogla. I onda sam ja sama pravila malo šargarepice, malo krompira, malo jogurta, malo krem sira i to je to. Nakon 2 nedelje takve ishrane počela sam lagano da uvodim čvrstu hranu. To znam. Da. Ono sa čime sam najviše imala, da, ti se sećaš onog momenta, jedan komadić pola sata, jedan kroasan iz 2 puta. Najveći sam problem imala sa ponovnim uvođenjem mesa u ishranu. Da. I tu sam negdje shvatila da možda treba da budem vegetarijanac. Jednostavno nije mi prijalo. Kuvano nekako, pečeno, kao zapečeno, nikako. Roštilj, katastrofa. Sa roštiljem i dan danas imam problem. I negde sve ono što govore kao lekari, to nije preporučljivo, nije zdravo, sve to ima smisla i to sada vidim. Suština je da sva ona hrana koja mi je smetala pre operacije, ja nisam mnogo posvećivala pažnji tome, mi sad smeta toliko da ne mogu da je jedem.
Ali to, kako bih rekla, meni je smetala banana i pre. Samo što Aha. ono kao, ok, teško mi na želucu, pa mi se malo vrati, ali malo sam kao, prejela sam se ili sam da. kasno jela, da. Da, kao nema veze, kao lepo mi je. Međutim, sad mi je prosto težina na želucu i što bih ja to sebi radila. Najneverovatnija stvar koja se desila posle operacije, kada pričamo o hrani, jeste da nekad sam dušu prodavala za sladoled, čokoladu, pogotovo kad me uhvate napadi inzulinske rezistencije, kada ne biram, samo daj. I to je kanticu sladoleda. Jasno nam je zašto Nutella ima veliki otvor, da može velika kašika da uđe, je li tako? Može i kutlača, verujem. Ne pitaj me kako znam. Ne pitam, drugar mi je rekao. Najneverovatnija stvar je što bih ja sada dušu prodala za janješce, ali sladoled i čokolada mi nisu top izbor u hrani. I sad shvatam šta je sve bio moj metabolički poremećaj, a šta sam u stvari bila ja. I 80% mene je u stvari bio moj metabolički poremećaj i potreba za hranom koju sam ja jela je u stvari bila moja bolest. Možda je to sad čudno izgovoriti, jer kao sad kao nemaš problem, pa je to, ajde, ne znam, problem valjda reći da imaš težnju ka nečemu. Sada se zadovoljim sa čokoladnom bananicom. Kada čitujem i kada se pravim mudra, jedem smoki. I Štarak bi trebao da mi bude sponsor. Koliko sam smokija pojela za ovih godinu dana, to je neverovatno. Čak su me nedavno i za rođendan zezali, napravili su mi tortu od smokija, kesice smokija i to je to. Šta je još posledica operacije? Evo ovo što tako malo visi, ali višak kože je vrlo mali, s obzirom da sam ja odmah, na prvoj kontroli sam pitala, profesore, kad ja mogu da krenem na plivanje? Kaže, evo, čim vam skinemo konci, a to će biti sad za pola sata. Odlično. Yes, to mi kaži. Kako ćemo s teretanom i treninzima? Pa kao, to bi kao, ajde za 1-2 nedelje. Ja rekao, dobro, kao do sledeće kontrole, dobro, ok, međutim ja sam plivanje i na sledećoj kontroli sam ja bila kao u fazonu kao ok, treninzi, i imam sjajnu devojku koja me trenira, dolazim i u stan, još uvek nisam kročila u teretanu, ne zato što imam problem, ja i tu sam, kad sam išla redovno, čak sam jednom tipu rekla, ne brini se, debljina nije prelazna, ali lepo sam htjela ti to znam. Da, to je ta moja lajavost na jeziku i to je nešto što je možda debela žena uradila od mene. I hvala joj na tome. Mislim, ja sam i dalje drčna i bezobrazna kada me... Kao to nema veze sa gojažnošću. Da, ali... Poenta broj 3. Ali to je, kako bih rekla, to je posljedica toga što sam ja postala... Braniš se, da. Debela, branim se, to je taj gard. I ne branim se svakome, branim se onom ko je bezobrazan i ko je perfidan i ko stvarno vređa mene kao osobu. Znaš, reči kad zabole. Da li preporučuješ operaciju? Ti sad iskustveno. Pa, mislim, jako je nezahvalno sad to što si me pitala. Da ne bude baš zato sam te i pitala, da. Ona tamo mi je preporučila i ne znam šta. Da li bi ti uradila ranije? Sad iz ovog ugla da. Međutim... Ranije nisi bila spremna? Ne, nisam ni znala. Nisam ni imala informacije o tome. Mislim, profesor se time bavi 10 godina. Da me pitaš kad sam čula za njega, čula sam pre 1,5 dana. Pre 2 godine, ajde. Kad mi je brat rekao, izašao je neki članak u nekim novinama, njemu je njegova drugarica koja je lekar to prosledila zato što zna da ima debelu sestru i debela sestra je to pročitala. Mislim, i tad sam ja počela njega da pratim na Facebooku, pa da se raspitujem, pa ovako, pa onako. Šta je bilo prethodno da se odlučiš osim tog nekog poverenja koje se stiče? Znači, vidiš čoveka i počneš da mu veruješ bez veze, nemaš pojma ništa o njemu, to se meni dešava, da verujem nekom, a ne znam zašto, i ispostavi se da je taj odnos ok. Šta je kod tebe bilo ključno da veruješ hirurgu? Da verujem Miroslavu. Blizina,
Da, blizina, to nam je jasno. Pa meni generalno u stvari jeste taj neki prvi kontakt sa nekim i ja sam, kažem, imala vrlo specifična i ne tako lepa pitanja za njega, na koje je on čovjek bez problema odgovorio. Ja, šta ćemo s tatom Darka Lazića? Da. Znači, bez problema. Da, kao naš, niđe veze. Ja, nažalost, imam i jednog kolegu iz Hitne koji je isto na jako ružan način završio tu svoju priču. Neki drugi operativni zahvat je bio u pitanju, ali nebitno. I sad, ja sam izašla sa konkretnim pitanjima. Da, i okej. I čovek je bez problema, bez sad tu neke sujete ili bilo čega, seo, objasnio. Ja stala začuđena. Obično hirurzi imaju problem da pričaju o sopstvenim nekim neuspesima i čak mi je otvoreno priznao, kaže, ja od svih operisanih ljudi imam samo jedan jako veliki neuspeh, a to je da je taj momak vratio svu svoju težinu nakon operativnog zahvata i ja, eto, prosto kad bude ponovo spreman ću da izvršim ponovo zahvat na njemu jer želim da mu pomognem. To se vraćamo sad na onaj moment, operisan nam je želudac, ne mozak. Jer ja sada... Znači, vraćamo se da svejedno koliko kilograma imamo, to je svejedno operisali se ili ne, ako mi nismo u glavi rešili da smršamo džabe sve. Operacija je sjajna stvar, pogotovo za ljude koji boluju od nekih bolesti kao što sam to bolovala ja. Ja sam imala inzulinsku rezistenciju, poremećaj u radu kortizola, poremećaj u svim mogućim ženskim hormonima koji su postojali. Ja 7 godina nisam imala normalan ciklus koji nije hormonski izazvan. Mesec dana od operacije ja ga dobijam na 30 dana svakog meseca. Dobila sam visok pritisak, tahikardiju, odnosno ubrzan rad srca, upalu ahilovih tetiva, često izvrtanje zgloba, neke tetive kolena su krenule nešto da... Znači, bukvalno sam krenula se raspadam u 37. godini života. I da pijem neke tamo lekove, neke tamo terapije sa kojima ja nisam bila okej. Znam da one meni pomažu, ali isto tako... Da, koji reši trenutnu situaciju, da se razumemo. Ali isto tako bih voljela da ih ne pijem. I ja sada ne pijem nijednu tabletu. Pritisak mi je 120/80. U nekim situacijama kada se ono kao nešto baš jako potresem, bude mi malo viši. Ne znam, 130/90, 140/90. Popnem se na 5. sprat bez lifta, ne umrem. Ne kočim se. Pre 3 nedelje sam istrčala 600 metara. Znači, nakon 22 godine ja sam trčala. Mislim, to su za mene velike stvari. To zvuči to su jako velike stvari. Znaš, to zvuči jako glupavo. Kad nekom kažem kao, ja više ne pijem lekove ili ja sam trčala. Posle 22 godine ja sam trčala 600 metara. Šta je 600 metara? Važi ono. Daj da ti stavim 50 kila, džak od 50 kila pa da vidiš šta je 600 metara. Pa i od 20 pa ti istrči care ako možeš. Tako da, meni su to jako velike stvari. Još jednom ćemo ovdje pustiti slike. Reci mi, molim te, tvoja početna kilaža kada si se rešila na operaciju bila je 140 kilograma. 140, a sada trenutno imaš 70. Recimo. Dobro. Ne znam. Znači, ti si bukvalno pola žene trenutno. Od one što je. Od ove gospođe ovde koje vidimo. Da. Pritom je to i opet jako lepa žena. Mislim, ja ti kažem, ti imaš jako lepo crte lica, ali to sad više nema veze zato što si ti tu. Hoću da kažem da stvarno kada pogledam te slike onako imam osjećaj da je tvoja keva i ti. Znaš ono, ovo levo ti. Ima jedna simpatična priča, pošto ja ne vidim fotografije koje ste pustili, ali ako ste pustili ono gdje sam ja u nekoj šarenoj haljini, tam je najjače, u srebrnoj, kako je nastala ta fotografija? Pritom, ja od te fotografije u srebrnoj haljini imam još nešto kila manje. Da. Ta fotografija je nastala negdje oko 3. jula. Na bratov rođendan u stvari. Šta se dešava? Dešava se sljedeći moment, da ja sedim u stanu i sad kao umjesto da se bavim nekim
kreativnim stvarima, rešim da razmišljam. Bolje da nisam. I jede mi se smoki. I kao, proždrala sam 50 grama smokija i sad kao mogla bih još nešto da jedem, ali nisam gladna, dobro. Sat vremena kasnije pojedem 2 čokoladne bananice i kažem sebi svinjo debela. Wow. I tu stanem i Koja kao, navika? zašto sam ja sad to uradila? Ne, ja ni ranije sebi nisam imala te momente svinjo debela, krmača, gle na šta ličiš i to. Nikakav taj neki unutrašnji dijalog nisam vodila u tom pravcu. Više to bilo u pravcu ok, ovo si zeznula, nema veze, ajde idemo dalje, bit će bolje sutradan. I uhvatim sebe da imam te neke momente kao ja stanem i kao zašto sam ja sebi sad rekla svinjo debela? I stanem ispred ogledala, gledam se i ukapiram da se hvatam za ono kao gle ovdje imaš još malo nekog spojlera, pogledaj na šta ti ruka liči, evo znači ovo. Oj, da. Kao, i onda sam ono kao, a si ti stvarno pretvaraš u ženu? Fuj. I onda je bilo ono kao, sad ćeš da uradiš sledeću stvar. I ta haljina je kupljena iz gluposti, zato što sam ja uvek su mi govorili kao imam problem sa osobama koje takav način odevanja primenjuju i u poslu i smatraju to poslovnim odevanjem. Ja to smatram odevanjem za izlazak u grad. Tako I onda mi je jedan tip rekao kao to ti sad tako zato što ti ne možeš to da nosiš i da možeš i ti bi se tako oblačila. I ta haljina je kupljena upravo iz tog razloga da vidim da li bih se ja stvarno tako oblačila i ta haljina je obučena tada jednom za to fotografisanje jer previše mi je kratka za moj ukus. I da, tad sam se obukla i našla fotografiju koja je iz januara 2020. čini mi se, ta u toj haljini. I onda sam sebi napravila kolaž i pogledala jednu fotografiju i pogledala naporedo drugu i rekla, sad si sebi rekla svinju debela i nikad više u životu. Imala ovoliko ili 10 više ili 10 manje. Sram te bilo. I da, u redu je što si pojela smoki. Zaslužila si, imaš 70 kila manje. Svaka čast. I knjigu kada dočekujemo? Znači, hoću konkretno ovdje da mogu da ti pustim. Ja se nadam uskoro. Imam taj neki sažetak i imam ono što bih voljela da se nađe u knjizi. Ali s obzirom da sam ja u suštini u duši pesnik i nisam sklona proznom pisanju, onda je to nešto što je za mene svojevrstan izazov mnogo veći od leći na sto i operisati želudac. Dobro. Tako da je u stvari ta fotografija nastala kao jedan podsjetnik meni koja je razlika i koliko sam se ja promenila i koliko u stvari treba da čestitam sebi na hrabrosti, na trudu, jer svi oni koji misle da ne trebamo da se trudimo iako smo operisani su u velikoj zabludi, jer zaista jeste trud. Ja sipam sebi u tanjir vrlo često kao nekada. I onda negde čim osjetim da ne mogu više, ja bih možda i htela još da jedem, ali znam da će me boleti želudac i ne želim da proširim želudac i ne želim da sebe ponovo vratim na zdravstvene probleme koje sam imala. Ne da budem debela, ja nemam problem s tim. Imam problem da budem bolesna. Ne želim da budem bolesna. Ja gurnem tanjir od sebe. Znači, to mi je moment, gurnem tanjir od sebe. I da, ima dana kada i pojedem slatko, iako nije preporučljivo. Ima i tu jedna zabluda, kao ne smeš ovo, ne smeš ono. Ja sam se sa Miroslavom dogovorila da meni ništa nije zabranjeno, da ja sve smem, ali mi nije preporučljivo da jedem slatko, nije mi preporučljivo da jedem ovo. I pošto mi nije preporučljivo, ja možda i ne želim to toliko. Onda ti je to prihvaćeno. Kao, da. I kao to je okej. Čokoladna bananica ili 2, to je skroz okej. Tako da žele bombone isto.
kad me uhvati ono grickanje, kupila sam semenke, one bele, i onda kao izgricam šaku semenki i imam taj moment da sam sad kao nešto kao jako mnogo pojela. Wow. I na tome se završim. To mi se dešava u poslednje vreme, ne znam, u poslednjih 4 meseca. Kako ljudi te komentarišu sada? Znači, ljudi koji te poznaju od ranije. Ajde da ti kažem, ja sam te već upoznala u tom procesu mršavljenja, tako da, znaš, naravno da vidim promenu, kako da ne, ali, znaš, ne znam te od ranije. Pa, razni ljudi na različite načine reaguju. Nekima je zaista istinski drago. Kod nekih vidim da su zavidni, jer da. A to je onaj moment... Da, ne moramo o tome. To je u stvari moment kada ti imaš neko ko je uspešan. I sad imaš i taj fizički moment. Umesto da se družiš sa tim ljudima i da povučeš taj pelcer, što se kaže, ne mogu na ta tema mi je onako dosta... Ali mislim da svi znaju o čemu pričam. A ima ljudi koji me jednostavno ne prepoznaju. Da, ja verujem ljudi koji te ne sreću. Da, koji ti ne sreću često da verovatno te ne prepoznaju. To je ovaj kolega, koordinator jedne spasilačke službe i sad mi se nismo vidjeli tipa 3 meseca. I umeđu vremenu sam ja kosu skratila, promenila malo boju i sad treba da držim neko predavanje na ozbiljnom skupu gde su ozbiljni ljudi i malo sam se ja i poslovno namontirala, našminkala sako vamo tamo. I silazim niz stepenište, on se penje i stao ovako ispred mene kao... Ja se nasmejem i kad sam se nasmejala, on kaže, jelo? Ja rekao, ja sam, Đorđe, ja sam. Sve u redu. Sve u redu. Kao, Bog ti da se nisi nasmejala, ne bih te ni poznao. I posmehu me ljudi najčešće u poslednje vreme koji me dugo nisu vidjeli prepoznaju. I imam često oni koji me nisu vidjeli 1-2 zbog COVID-a, ima i oni koji me nisu vidjeli i duže, da je to kao wow, kao kako si se promenila, jao, svaka čast. I odmah, ja sam se operisala. Znaš, kao mali perica, ja sam se operisala. Nemam djetu, nemam savet. Da, pošto ima i tih kao, koja li je ta zdrave kose? Ja sam rekla, umetnica mora biti zdrava, hoćete brod hirurg. Bukvalno. Hvala ti na ovom razgovoru. Čak i Superman majice je tu sa razlogom. Nećeš verovati, ja sam sve htjela da kažem. Hvala ti na razgovoru i ne nosiš džabe tu Superman majicu i hvala ti što ćeš to podeliti negdje sa nama. Zaista dosta ljudi znam koji imaju problema sa prekomernom težinom, koji su debeli, kako bi ti rekla. I verujem da će to pomoći ljudima da izaberu, možda ne taj način, nego da u stvari skapiraju šta je sve i ako izaberu taj način da znaju da moraju da to reše u glavi. Čekamo tvoju knjigu. Hvala ti na tome. Sve koje zanima mogu te pronaći na Facebooku, je li tako? Mogu, da. Ako neko bude isto imao pitanja bilo šta vezano za operaciju ili bilo koji izazov, neće mi biti prvi put da nekog usmeravam, pošto su me ljudi pronašli, profesor mene snimi s vremena na vreme. Tako da tu sam... Mogu i kupiti tvoju zbirku. Ili se kaže zbirka? Zbirka. Da, dobro, da. Znaš šta, ja nisam baš stručna, ja samo volim, tako da... Da, SMS poruke da čitaš. Pa znači, sjajno, ovo moram da ispričam. Čitam ja, kad si mi poklonila, pročitala sam i sad nešto uhvatila, daj da vidim malo što imam tu, ne znam, Bečića, Cecu, tebe, znaš da vidim što imam. I ja ovako čitam, i ja ovako kao, baš mi je super. I Zoran mi ovako gleda. Kaže, šta je to? I ja kažem, ja, znaš kako je lepo, kažem, jebote, kod da ti neko pisao poruke, još kaže znaš ono kad ti ljudi šalju, ja sam ispred i tako to, znaš ono. Tako da, ove tvoje SMS poruke koje su, evo, u zbirci, mogu ljudi također da poruče kod tebe na Facebooku. Hvala ti još jednom što nesebično ovo sve deliš i hvala ti što otvoreno razgovaraš o svemu, to je jako važno. I divim se tom uspehu i nadam se da ćeš uspeti da trčeš, da ćeš izbaciti i da ćeš izbaciti ono iz sobe, ne treba ti više traka za trčanje. A mi se vidimo uskoro u Minhenu ili već dole, vidjet ćemo kako i šta i dogovaramo se
Da kad će biti Hvala kraj tebi, te Duška, knjige. mnogo, bilo mi je zaista zadovoljstvo i eto, ja sam uvek raspoložena na koju god temu da misliš da će biti interesantno i prikladno, tu sam. Crveni krst je Bez jako zadrške. interesantna. Da, crveni Bez krst nam zadrške, je, ali za to nam treba više vremena. nikakav problem. Hvala ti još jednom. Hvala i vama na pažnji i hvala vam što nas pratite, gledate, podržavate, lajkujete, šerujete, subscribe-ujete, kako se sve to već kaže. Mi se vidimo neke druge srede sa nekom novom temom, a vi nam pišite šta vam je bilo interesantno. Ako vas zanima Jelenina priča ili Jelenina pomoć, ako vam treba, nju možete pronaći na Facebooku. I doviđenja. Ćao, Jeco. Ćao, Duška, vidimo se. Ćao. Doviđenja svima, prijatno. Umivanje.